Vojvodina je nadaleko poznata kao podneblje bogato raznim gastronomskim manifestacijama. Pored mnogih nadaleko poznatih, izdvaja se i Sačijada u Sremskim Karlovcima, koja će po 10. put okupiti brojne zaljubljenike u specijalitete ispod Sača. A šta su sve organizatori pripremili za ovo slasno takmičenje, saznajemo u razgovoru sa Romeom Karanovićem. Romeo, dobroveče. Dobroveče. Ko sve može da učestvuje na ovom takmičenju? Pa prijave su još počele pre 3 meseca i pošto je ovo 10. Sačijada, 90% takmičara su iz godine u godinu isti. Oni koji jedan put dođu, njima se to dopadne, pa su oni redovno prijavljuju. U principu može svako se prijaviti. Stražilo je relativno mali prostor, pa ipak postoje ograničenje za broj ekipa. I mi nismo od prvog dana nismo pravili da to bude neko veliko masovno takmičenje. Jedan manji prostor koji je specifičan po tome što je zamislite da mi pravimo ipak to u šumi, u Nacionalnom parku u Fruške gore, gde krošnje drveća prave hlad, ne nosimo suncobrane. Tako specifičan je prostor i ne dopušta nam da sad imamo 100-200 ekipa. Može svako se prijavi, ali sad već ko se prijavio, prijavio je sad već i gotovo. Zanima me zato što ne mora da bude samo neko ko se profesionalno bavi kuvanjem ili može neki amater koji prosto voli da pravi sač i kažu mu kod kuće baš ti lepo praviš, kažu ne sad ću ja baš na takmičenje da odem. To može da, pa jeste izazov za ljude. Nije sač komplikovano jelo. Još u sve to naroda da u tom društvu u ekipi bude jedan koji zna sač da pravi godina, pravi taj najbolji sač u ekipi. A osim toga i onaj koji prvi put dođe i budu klinci, recimo neki novi klinci stižu, pa i oni kao njima to simpatično dođe da učestvuju. Ali žiri koji je sačinjen već od profesionalnih kuvara, koji to se time ozbiljno bave, oni celo vreme dok pripremaju sačinu njih obilaze, daju im savete, nemojte ovo uraditi, ono. Znači, vode oni kroz ceo proces i pomažu im da je naprave dobar sač. Da će biti pobednički, sad to je drugo pitanje, ali da naprave dobar sač. A sad evo već 10 godina pomožete da izvučete neku statistiku. Da li ovi što se najviše hvale da su neprevaziđeni u saču i da prave najbolje, ili oni obično i pobeđuju ili umeju da iznenade ovi što više ćute, a rade? Bude iznenađenja. Mada sad bi mogli već da pretpostavimo. Ja bih napomenuo tu jednu drugu stvar. Da, ovo je balkansko takmičenje u pripremi jagnjetine ispod Sača. Dolaze iz Bosne, dolaze iz Hrvatske. Slično je to sve, ali nije isto. I mala je šansa da u Novom Sadu pobedi ili u Vojvodini pobedi sač koji se priprema ili peka, kako to kažu, u Bosni ili u Dalmaciji. Ali isto je. Male nijanse čine razliku ipak u pripremi tog jela. U Bosni se meso prvo zapeče, pa se onda tek stavlja krompir i šargarepa i ostalo, pa se od ozgona kuva. Kod nas u Srbiji se radi u zemljanim posudama gde se sve u isto vreme stavlja i meso i šargarepa i krompir, ili prodaje se, šta već stave, i više se kuva, pa se na kraju zapeče meso. Razlika je dovoljna da je teško Bosancu da pobedi u Srbiji, a teško je i nekom iz Srbije da pobedi na takmičenju, jer sad već ima isto to takmičenje, ima Pekijada se zove u Novoj Varoši, u Bosni ili u Hrvatskoj, u Dalmaciji, ima tih takmičenja dosta. Teško je da pobedi se na, osim ta razlika je vidljiva ipak. Jasno. A koji su onda to kriterijumi za pobednički sač i ko će da se činjava žiri? Da, Kulinarska federacija Srbije, koja je krovna organizacija kuvara Srbije, svaki godin delegira tročlani žiri i plus bude i jedan gostujući žiri, član žirija koji je najčešće iz pobjedničke ekipa i prošlogodišnjeg takmičenja. I oni svake godine daju njima smjernice vrlo proste. Ovo je takmičenje u tradicionalnoj pripremi sača i nemojte eksperimentizati. Nemojte stavljati egzotično voće, povrće, šta sve već pokušavaju. Nema hobotnica, kapar. Da, nemojte to. Ovdje je tradicionalno takmičenje. Daju im smjernice te. Međutim, naravno da su sad ljudi skloni tome da malo se menšu, da sa začinima, sa ovim zonim, a to odstupi od ostalih. I mala je šansa će neko sa... Ne kažemo mi da nije njegov sač taj dobar koji je koristio neke egzotične začine, sad je začina, ima milijone. Da, drugačiji šmek, da, drugačiji ukus, ali ipak će se ceniti tradicionalni način pripreme sača. Pa takva jela najjednostavnija priprema u stvari bude i najukusnije, samo da se, što se kaže, lepo pripremi. Da, da. A šta je sve potrebno da učesnici ponesu, evo sad kad pričamo, je li potrebno ponesu neke baš te začine ili meso koje će praviti ili povrće?
Znači, od nas kao organizatora dobijaju svi u pola 12, tačno 90 kutija, kutije u stvari, u kojim je ista količina mesa i približno isti komadi sečeni za pripremu za jajce. Aha, da ne bude, evo, moj konkurent ima bolje mesa nego ja. Svi dobiju isto to, sad nema tu razlike, nikad tu nije bilo neki primjedbi. Naravno da je krompir obavezan, šargarepa je obavezna, paradajz jeste, nije, paprika. A koje meso je? Jagnjetina. Jagnjetina. Uglavnom, jagnjetinu mi smo imali jedan put ili dva puta, da usetim, da smo koristili teretinu ispod stača za takmičare, ali u Vojvodini nije baš tako lako naći teretinu. Nemamo garanciju da ćemo naći kvalitetno meso, ipak su velike količine mesa. I onda opredelili smo se za jagnjetinu zato što mislimo da ćemo uvek imati, da će svi takmičari dobiti iste kvalitete tog mesa. I to je jedini razlog zašto kao pitanje s mnogi, zašto nije jedne godine jagnjetina, druge godine teretina. Evo, to je jedini razlog, ništa drugo. A da li je manifestacija otvorena za posetioce? Naravno, da. Posetioci imaju, naravno, tu napravljen kao neki otvoreni tip restorana, gde se priprema opet, naravno, s tim što ugostitelj kao ugostitelj, on pripremi i jagnjetinu, pripremi još nešto iz posača da opilete. Oni sam sad gledao. I naravno ima ljudi, dalje ima, pogotovo ženskih osoba ima, koji kažu ja ne volim jagnjetinu. Mada je to ubedio mi ih lako da probaju, pa onda se predomisle. Ali za svaki slučaj ugostitelj pripremi i ne znam, neki roštilj da ne ostanu glad. Jer naše pozivi vašim gledalcima i svima je da nije samo to, nego prvo, sami Sremski Karlovci su lepi za provesti dan, subotu, a očekujemo lepo vreme. Stražilovo je izletište koje je sad sređeno, baš je lijepo, doterano je sad kako treba, kako i treba da izgleda. Staza do Brankovog groba je napravljena nova novcijata, završena pred 10 dana. To je lepa šetnja. Jasno. Uopšte se provede jedan ceo dan u prirodi, a da ovo bude propratno kao ručak. Tako. I kad odu do gore, a to može i deca mogu da se popnu gore, nije to neko opterećenje veliko, ali dovoljno su umori i da su gladni. I onda kod nas, znači ne može da odmah dođu da jedu. Dajte malo biste, malo vite. Dobro, bit će sigurno onih koji vole, pa će malo i pre i posle. Da. Ovo je jubilarna 10. sačijada. Da li je pripremljen neki poseban program da se proslavi ovaj rođendan? Pa nismo mi nešto to sad, da nešto posebno imamo. Opet smo zvali. U principu isti program, taj neki, ne očekujte kod nas, posjetiocima, stalno kažem, ne očekujte binu sa nekim estradnim zvezdama. Nije takav tip, nije tako mesto. Stražilo je izletište drugačijeg tipa. Mi obezbedimo dobar uvijek tamburaški orkestar. Mislimo da to priče toj atmosferi, tom mestu, tom lokalitetu i tako. Mi mislimo da je to. I verujte, vi ćete sami u subotu, jedna dobra atmosfera tu vlada, veselje, jedno lepo, ovo je druženje i ne treba njima ništa više. I za koliko traje časova? Pa u 11 sati je zvaničan početak, u pola 12 po 2 mesa i ne ide oko 3, pola 4 proglašenje pobednika. Dobro, hvala vam Romeo mnogo na izdvojenom vremenu za naše razglednice i želimo vam prvenstvenu i lijepu provod u subotu. Pa hvala, ja se nam se vidim u subotu. Da, ja bih volela, ajde da nešto organizujemo, vidjet ćemo, sad kako ste pričali, ja nisam jedna od tih žena što ne vole jagnjetinu, ja bih volela da probam. Hvala vam mnogo.